Ja jedini izgledam koji nešto radim i tu čitamo scenarij. Zašto čitamo scenarij? Da bi ja znao. Meni je žao HRT-a što mora utrošiti puno više tinte i tonera za mene, ali hvala im. Ali spremni smo zato jer nas čeka još samo koliko... Dva dana do Dore, ljudi. Dva dana do Dore. Ali meni je teško, ja sam tek došao danas.